Direktna pomoć svakom punoletnom građaninu Republike Srbije u iznosu od 100 evra nova je mera vlade u borbi protiv pandemije koronavirusa, ili je makar bila. Mi ćemo izdvojiti oko 70 milijardi dinara iz budžeta i svakom punoletnom građaninu uplatiti u dinarskoj protivvrednosti iznos od 100 evra. Ovo je veliki znak podrške, želja da unesemo jednu dozu optimizma, želja da pokažemo koliko je država Srbije u ovom trenutku jaka. Isto je govorio i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Probao je i na engleskom da pojasni za one koji razumeju, kako je rekao. Razmišljamo, to se zove helikopter money u okviru tih quantitative easinga. Gluposti pričam na engleskom, bez veze, nije ni važno za neke ljude koji znaju. Imamo novca dovoljno, razmišljamo o tome da... Pa prevedite to nama. Sad ću da vam kažem, razmišljamo da damo pare svakom punoletnom građaninu Srbije, da damo na poklon po 100 evra. Dakle, to je veliki novac u masi, to je još, izračunajte, oko 520 miliona evra. Svakom punoletnom građaninu, zaposlenom, nezaposlenom. Zaposlen, nezaposlen, penzioner, kogoda je. Međutim, situacija se promenila dve nedelje nakon ovih obećanja. 100 evra automatski dobijaju samo penzioneri, kojih ima 1,7 miliona, i svi oni koji primaju socijalnu pomoć, što je oko 200.000 ljudi. Uplata kreće od 15. maja. A onda ćemo preostalim punoletnim građanima Srbije dati mogućnost da se prijave hoće li ili neće tih 100 evra. I ukoliko im 100 evra treba, samo jednim telefonskim pozivom, dakle na call center ili online, da se prijave i tih 100 evra će odmah i dobiti. Dakle, neće biti automatski za sve. Ovo je najjednostavniji i najbrži način da Srpska napredna stranka proveri banku sigurnih glasova. Siniša Mali, kao član najužeg rukovodstva SNS-a, ima partijski zadatak u predizbornoj kampanji. Svako ko pozove biće upisan sa jedinstvenim matičnim brojem i lako je proverljivo da li je glasao na prošlim, a tako će biti lako i proveriti da li će glasati na budućim izborima. Može se očekivati da SNS spremi spisak poznatih javnih ličnosti koje kritikuju sadašnju vlast, a jave se telefonom. Onda će SNS moći da kaže, ruše državu, odnosno Vučića, a od te države traže 100 evra. Upitan na današnjoj konferenciji zašto jednostavno ne ispuni obećanje, Vučić, sedeći pored šefa delegacije Evropske unije u Republici Srbiji, Sema Fabricija, kaže da u Srbiji postoji jedan fenomenološki problem, a to je verovanje pojedinih ljudi da će u prisustvu nekog svetskog ili evropskog zvaničnika on imati problem ukoliko ga budu podsjećali da je izgovarao reči koje se neće svideti tim zvaničnicima, misleći da se on plaši da kaže šta misli i da se ponaša ulizički i udvorički, kako su se, kako je rekao, neki drugi ponašali. Moje obećanje biće ispunjeno, dakle svi penzioneri i svi oni koji primaju socijalnu pomoć odmah će dobiti 100 evra, ali mi smo ovu malu izmenu sa tim jednim klikom ili telefonskim pozivom uneli upravo slušajući primedbe i preko vašeg medija i preko svih drugih medija, jer su se brojni tajkuni izjašnjavali, bilo oni koji su u politici, bilo oni koji nisu u politici, da oni ne žele tih 100 evra, da je to za njih ponižavajuće. Pa ja ne nazivam poniženjem, meni tih 100 evra znači. Kao i tebi, kao i svima nama to znači. Za neke penzionere je to veoma velika pomoć, a za neke tajkune je možda to poniženje. Sa druge strane, on je rekao da neko odbija tu pomoć, a neko to prihvata. Znači, sve je do ljudi. Meni lično smeta što se malo poklopilo sa izborima, znate. Pa mi je to malo sve simptomatično, i ovaj paket minimalaca, i ovih 100 evra i tako dalje, ali dobro, hvala, lepo, nije moralo. Šta da vam kažem? Prihvatit ćemo, uzet ćemo ukoliko ne budu zauzeti telefone. Vučić svojih 100 evra od države neće uzeti, već će ih ostaviti u kasi. Ali ako je nekome problem da samo okrene broj telefona, čiji poziv košta 10 ili 20 dinara, onda ja mi se čini da nije problem u tome, nego u onima koji bi od toga da naprave problem. Zašto jednostavno država nije ispunila obećanje koje je dala i čemu evidencija onih koji žele i onih koji ne žele obećanih 100 evra? Zašto rok nije bio do, na primjer, kraja godine za podizanje tih para sa jedinstvenog računa, pa i ako nešto ostane, vratilo bi se u budžet? Dina Cepenjor, Slobodna televizija.